Berta, dušo, tolika je gužva na petlji da ja prosto ne znam kako ću da prođem. Smej se ti, smej se. Čovjek, ja sam mrtav čovjek, šta hoćeš ti? Hoću akutaciju, diktafon, konkretan zadatak. Hoću da živim od sopstvenog rada. Ovo je Deni, posveđao se sa porodicom. Radit ćeš ono što ti ja kažem. Sve. Sve. Tema ti je mala privreda, velika para. Ko uzima? Kome uzima, kad uzima, šta uzima i koliko uzima. Gospode, osedeo sam čekajući tvoju pomoć. Ko sam sebi ne pomogne, ni Bogu neće pomoći.
re, idiote, pseći. Jer te to Berta naučila. Mala privreda, velika para. Ima li neko neku ideju? Slava, mali devojčurak iz velikog grada, koji odmah uzima gard. Niste devojke to što su bile, gde su one knjeginje i bajne vile. Nema više suza, soneta i svile, drugu pesmu ispeva bar. Vesele curice, prave frizurice, pa sve na ulice, u avanturice. Razume, on bi možda želeo, ali ne ume. Ima srce od automobilske gume, kako da nam ispuni san. Vi ste devojka, stvar izvanredna. Vi ste tako reći ko šampita jedna. Vi ste tako bela i čedna i medna. Mala stvar što sa sladi dan. Vesele curice, prave frizurice. Pa sve na ulice, u avanturice. Te životinje. Čekajte, mala. Evo, izvolite. A samo pre tri dana da ste mogli ovde da vidite. Pa to je do pola ulice bilo sve ovako gomilica do gomilice, gomilica do gomilice. Sad ja se mnogo bojim sa. Ma da je ovo normalan pas ko svi psi, nego nije. Pogledajte, on ima više od 100 kila. Mrcina jedna. Hrane ga telećim mesom, džigericom, naravno. Kad neko nema leba da jede, a nekome kao da padaju pare sa neba. E, kladim se da i sada plaća kaznu. I to mirno. Odi ovamo da vidiš. Odi. Evo, kao da dinar nema nikakvu vrednost. Pa sigurno kad on grabi rukama i nogama. Sigurno da... Jer kad Mile ima, on se i po dupe tu maže. Znaš šta, bolje bi mu bilo kad već ne može da napravi ovoj ženi dete. I da usvoji neko dete iz sirotišta. Pa da se ne liže s ovom džukelom ovde. E, ne kažem ja, nije on loš čovek, on je mnogo fini čovek. Znaš šta, za 8. mart, on nam kupi cveće, poljubi se sa nama. Jako je fini uopšte, jako bogat. Sam đavo zna odakle mu onolike pare. Ej, nije važno s ovom ženom što nema decu, a sa prvom ima mnogo lepu čerku, ima da znaš, ova grozna Slovenka, neka ladna zmija, koprivu u nju, hvala ti, da zasadiš, uvenula bi, da znaš. Mala privreda, velika para. Mala, zdravo, dođi opet. Želela lagane letnje čizme. Ovako do. Izvinite što vas ovako gledam bez reči, ali ne mogu da se otmem utisku kao da smo se negde već videli. Samo ne znam gde. Da nismo išli u školu ili na fakultet zajedno?
Vi se šalite sa mnom. Pa ne, zašto? Pa danas toliko ljudi ide u večernju školu. Čitati, pisati, pa to je naša budućnost. Evo, ja vas već čitam. Vi dakle hoćete čizmice? Da, lagane, letnje, duboke, ma što dublje, od pele meke kože, kao rukavica uz nogu kočara. Ništa vi ne brinite. Kad vam majstor Mile uzme meru, onda je to sa merom, verujte. Veljo, Veljo! Moli majstore! Daj santimetar. Odmah! Evo santimetar. Santimetar. Veljo, nisi više potreban. Možda treba olovka da zapišem. Nisi više potreban. Rekli smo čizmice do. Ovako, do. Da vidimo. 68. Još malo. Sedamdeset pet. Još. Sedamdeset osam. Još malo. Što dublje, to bolje. Osamdeset pet. I znate, ja bih tu stavila jedan mali tanki kajščić. I ja sam za jedan mali tanki. Molim vas, pomerite nogu. Da prođe santimetar. Jao, srce. Nešto vam nije u redu sa srcem? Ne, nego vaše malo srce. Belek, takvo sam od rođenja. Sreće. Ajde, uzmite mi meru. Moja vizit karta. Molim vas, meru sam uzu, četvrtak je proba. Obavezno, biće gotovo. Izvolite. Dobro. Doviđenja. Doviđenja. Izvinite. Miša, izvolite. Piše vas, očekaj se. Nosi ovo sve iz kuće. Što pre, to bolje. Sofija, de? Nisam ja, dete. Ja sam matura krava koja je krajnje vreme da se skine sa sise iz krila svoje majke. To bi čovjek slobodno mislio. Mora da živi sam od sobstvenog rada. Plesiva, gušim se ovde. Ne mogu da ostanem ni sekunde. Boro, de, ti ti je najbolji drug. Kaži joj. Ona ne zna šta je život, ona je još uvek dete. Sad si rekao dete i nikad više. Ukusala, punoletna sam, fakultet sam završila. Imam pravo glasa, imam! Borov, krećemo. Moj drugo, šta da radim? Šta da radim? Znaš šta da radiš? Pa čisti, bre, ti drug, majka Vukin ili moj? Dete, znaš šta radiš? Kako da ne znam, plesnjeva. Mala privreda, velika para. Jovo, druže, kad treba da vadim pleke kod žene, ne pitam šta košta. Znam, ljudino, ako, ako. Vidio si kakav mi je skandal napravila zbog one male. Sve sam video, švalercino, matora, sve sam video. To su ključevi od potkrovlja. A u torbi su dolari. Kad vidim potkrovlje, tašnica je tvoja. Kad budem video dolare, potkrovlje je tvoje. Baži, ajdemo. Čekaj, molite, da mi pomogu da ponesemo do lutku. Ajde. Vlasko Fogel,
hirurgija. Mile Čupić, obućarstvo. Tatice, iz miliona parice. Jes, evo ti 2 miliona. 2 miliona, bre. 5 godina ne plaćaš ventilaciju za mene i za Kevu. I sad se tu nešto cenkamo. Pa daj, tatice, ti znaš da je svaki diler koji ulazi na mene praviđena. To nije propao novac. Ti znaš kakvu ja modnu reviju pravim? Čoveče, pa ćeš u nezist Amerika, prava Amerika. Ej, šalim ti karti za tu tvoju švalerku. Vidiš, šta radiš to lovo? Hoće da me kvrce srce ovde naslup. Jovo, ljudino, sve tvoje ovde. 15 meseci ti mene zavlačiš. Ako mi danas ne daš dola, nemo gajbe ništa. Jovo, bre, nismo... Ti nisi normalan, svi nas gledaju. 100 puta sam ti rekla da neću da se vozim s tobom kad si u uniformi. Pa šta mogu, to je moje radno delo, ja ga volim. Pa pogledaj šef, ja mi sada misle o meni. Da si uhapsio nekog kurvenjaka i da me sad vodiš u zatvor. Ljudi, nisam ja prostitutka. On je noćni čuvar, nisam ja prostitutka. On je noćni čuvar, Deni! Deni, eno je Deni. Čekaj, jedan uniformisani, pa ne vidiš šta si uradio? Jel vidiš šta si uradio? Pa šta sam uradio, mora sam prikosit, a ti moraš bojem se držiš zatvor. Bora, nemoj da mi padaš u vatru, ovo je Deni, ona je pobegla iz porodice. Ja sam Bora. Deni! Deni. Skači na konja, idemo u život. Kako sedem na ovaj krv? Pa sedim, to je kratko talasa radio stanica. To su mali talasi, ne sam ti vidio ništa. Moj drug Bora je fenomen, on nije glup, ali je 5 puta polagao za milicajca na motoru. Kreći, Boro, da kreći. Ne može. Kreći. Neće dupati. Ovo, druže, pogledaj ove patake, ovo meso. To je ona mala što je bila kod mene u radnji. Ja, ko mi padne saka, rasturit ću, brat ću da razrečem. Thank you.
ovde da budem. Dobro, ostaćeš dva dana i nijedan više. 10 ako treba, 10. Izvoli, pogledaj. Imam dokaze. Bio si u pravu, ni manje privrede, ni većih para. Probavila sam ih dok si rekao šmirgla. Odakle je taj novac? Zaplenila sam ga. Jesi ti normalna? A šta ako, ako je taj novac podignut sa devizne, knjižice? Šta onda? Šta onda? Druže, urednice, ja ću da ti kažem. Onda je ona lopov. Ili ti ćeš da mi kažeš. Ja ću da kažem, onda si lopuhta. Ćeš me upropastiti, materijalno, politički ćeš me upropastiti. Ne zanima me kako hoću ovaj novac smesta da vratiš tamo odakle si kuđela. Smesta da ga vratiš! Šta ste svi navalili na mene? Nisam ja lopov, ja sam provalila velike pare. Otkud u buđaru velike pare? Budu znala, otkud jednom u buđaru velike pare, onda ćeš imati što da napišeš. Izadno ide cinizniku, nego smisli način kako ćeš ovo da vratiš tamo gde je bilo. Najdek napusti kancelariju odavde. Da, kada je meni najteže, svi me napadate, terate, izbacujete iz vašeg. Vratit ću sigurno, to ću da vratim. Ja sama ću da vratim, imam broj telefona. Maturo Švalerčina dao mi ga pred ženom, pred rođenom ženom. Još jedan ceo mi da smisliš hoćeš ovo da izneseš odavde. Telefon, šampitice, misli šampita, misli, postaješ otužno slatka. I ovo, druže, ja danas moram da nađem tih 10.000 dolara kako znam i umem. Ključevi od ovih, ajde, toliko košte. Ucenjuješ, ucenjuješ, umesto da mi pomogneš kako da dođem do tih para. Ja ti pomogam. Znači, ja ti pomogam. Što je traješ pomoć od milicije? Ma idi, molim te, pa kako da kažem ženi, pa ni ona ne zna da sam uzeo taj novac. Pa dobro, onda uzmi kredit. Kakav kredit? Beo banka daje kredite za unapređenje male privrede. I što dobiješ lovu na ruke, keš. Jovo, hedeš. Hvala ti, kom brate, to nisam znao. Alo? Dobar dan. Ovde je Sofija Vuković. Da. Ja sam danas poslepodne bila kod vas u butiku, ako se sećate, naručila sam duge, lagane, letnje čizme. Pa ste mi vi dali vašu podsjetnicu. Pa to je onaj batak. Upecala se mala. Bila sam toliko slobodna da vas nazovem, a razlog je sledeći. Ja radim kao novinar u Omladinskim novinama i dobila sam zadatak koje li slučajnosti da pišem o mogućnostima male privrede. Naravno, afirmativno. Stojim vam na usluzi. Da, da, može. Večeras? U 8? Da. Večeras u 8 kod Mažesnika. Da, da, onda ispred Avisa. Čekaću vas. Doviđenja. Ne znam, mala, u čije je kanđe pala. Kad prorade mionička kolica. Svečeno, imam sastanak u 8. Hoćeš da ja pođem s tobom? A šta ćeš mi ti? Pa valjda mogu ja sama da izađem na kraj s tim maturim u fucalim švalerčima. Pa mislio sam ako maturi navali nešto ono na snagu. A šta ako se... On mene sviđa. Roset, šarmantan, pun para, pun iskustva. A? $250 miliona. Vrlo ste ekspeditivni. Doviđenja. Zorane, hvala ti ko brat. Zadužio si me do groba. Draganče, i tebi mnogo hvala. Znači, lova sutra, a ne preko sutra. A večeras menjam dinare u dolare i sutra su tvoji. Slušaj, ako pita žena gde sam, kaži da sam otišao po kožu ili izmisli nešto. Dobro, samo nemoj da bude čorak, jer... Kako ide ono, jer mladenovačke kolice... Ne, mionička kolica. Thank you.
odemo na splav, fiesta. Tamo moja čerka Milica iz prvog braka. Ima modnu reviju. Nadam se da će nam biti prijatno. Da. Pićemo vino. I bit će nam fino, gospodine Mile Čupiću. Nadam se. A vaša žena? Kad si vidio pare? Danas. Gde on? Gde si vidio pare? U radnji. Od koga si vidio pare? Gde su sad? Pa, u tašni. Milica. Pa otišao na modnu reviju, Milica ga izvala. Da li je tašna bila ovakva? Jeste. Po ovoj kući ima najmanje 10 ovakvih ovih. Pa, to je majstor obra. Ti vidio, ako me boliš i ceniš, odnećeš ovu torbu sa novinom na modnu reviju i zamenit ćeš je za torbu sa parama. Pa kako? Maskirat ćemo te! Za jedan sat? Može. Da. Super. Ajde, izlazi. Ajde, izađi. Čekajte. Ja se stidim. Izađi. Ja izađi. Surate, šta vam je? Evo, ispala mi Miljuša. Ajde, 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 ajde. E, Milica me poslala da vas zabavim. Doktore, da vas upoznam, ovo je moja... ljubavnica, ne? Da, drago mi je. Laszlo Fogel. Hirom. Šampita. Za prijateljice Marcipan. Marcipan. Igrate li? Da. Dozvolite. Izvolite. Ja sam, hvala. Ja sam inače učenik poznatog Karla Gardelina.
Prema poslednjem obaveštaju gradskog sekretarijata za unutrašnje poslove, lice muškog pola, staro 26 godina, u toku današnjeg dana izvršilo je 3 otmice gradskih tramvaja. S obzirom da se radi o asocijalnoj i agresivnoj osobi, izdato je i sledeće saopštenje. U više navrata dežurnoj službi SUP-a javilo se lice koje se predstavilo kao počinioc navedenih prekršaja i izjavilo sledeće. Ja sam Steo iz Kosjerića. Hajde, zaboti me. Ti to sigurno umeš, čovek sa takvim iskustvom mora to da zna. Hajde, seti se, tepaj. Reci ću ti, reci, imaš oko čedno. Reci ću ti, reci, ljubiš mala medna. Tvoj glas, baca me na muke. Tvoj dah, pio bih iz ruke. Jao, sladak si ko zeći repić. Zezaš me. Ajde. Ipak me ti mala zezaš. Ma sad ćemo da vidimo ko se zeza. Skidaj se, švalerčino, ajde. Skidaj se, švalerčino. Tu gasimo svetlo. Ma kakvo gašenje svetla? Hoće šampitica sve da vidi. Jo, sisice, pozdomačić, a guza, a? Ajde. Jao, jao, pa da vidi šampitica te sisice. Evo, plus haldečice napravimo. Ajde, domačić, a guza, a? A guza. Sve. Baš sve. Sve. Pa ne ljudi se. Majstore, namazat ćemo pomadicom pa će sve da prođe. Ne ljudi se, Mila, ne ljudi se. Umreću iz ovih vrata ako me nastaviš na miru. Ha? Ma neću da mrdnem iz kupatina dok mi ne doneseš odelo. Dobro. Mile, ar si stvarno ljutiš? Čoveče, pa ne može sve za jedan dan. Ipak ja tebe od nekle poznajem. Ostani ovde koliko hoćeš, a ti dosadi. Vrati mi ključe. Moraš odmah da ideš. Ako ne žuriš, ti nemoj odmah da ideš. Dobro večer. Vas sa dokumenta molim. Momena, tu su kaseti.
Izvolite. Mi se znamo od neke. Ništa ja ne znam, druže. Parole. Duga. Migavac. Levi. Sirena. Stop svetlo. Izađite iz kola i stanite kod motora. Da vi... Služaj! Ne prestujete dolara. Ne srcem ja ni markija, kamo li dolar. Bergola. Bara, nisam uspjela, opet sam uzela neke pare, ovaj put neke druge pare. Nema problema, vratit ćemo mi te pare. Ne zvao se ja Bora, ako ih ne sredimo. Kako je lepo ovo potkoblje. Da, da. Sigurno imaš i mašinu za pranje. Imam. Ona bi sad da mi opereš neki ves. Pa mogu, Boru, kako da ne mogu, ali samo kao drugu, nemoj opet da sanjaš u nečem više. Molim te. A zašto ja nemam prava da te volim? Ovo što sad radiš nije nimalo moralno. Treba se vratiš majci. Jel? Pipaju te maturci. Zašto? Zbog novinarstva. Serem ti cijelo novinarstvo, znaš. Ajde, spremi se, vodi. Pa, Boro, pa ne možeš ti da odlučuješ o meni. Ja sama biram s kim ću da budem, kad i koliko hoću. Tako? Tako je, Boro. Pa nemoj da se ljutiš. Ajde. Idi po Deni i donesi mi stvari iz redakcije, jel vaš? Ajde. Se ključeve i došao sam po pare. Aha, ja nek tamo. Nosi ih. Ne mogu više da ih gledam. Šta je ovo? Dinari? Dobro. Bolje je dinari nego ništa. Mate? Šta je? Majstor se umorio, ne može ni glavu da tine, a? Šta pričaš ti? Ovo je Den. Svalercino, majstore, hausmajstore, velemajstore, znaš da mi je drago da je gajbu u tvojim rukama. Dupli noćni program, a to može samo velikan. I
sam molim te stvar da mi pomogneš da izvršimo lažni napad na mene i Šantiću. Ti i još dvojca sineđija, a ja kao odbrani malo. Hoću da dete poludi za mnom. Ja i dvojca sineđija. A mogu ja sam? Ko? Kaj? Gde? Polo čoveče, dolazi odmah. A sad ti može da je napravi neko sranje, si normalan. Da, odmah. Ajde bre, docu se pričava. Napamet da dođemo ovamo. Teo sam da te iznenadim. Nečim lepim, romantičnim. Ne, znaš šta? Stvarno si mi iznenadio. Potpuno smo sami. Ali nešto da nam se ne dogodi ovde. Šta možda nam se dogodi? Ovde sileđija nema. Ostalo mi je ako se pojave, tu sam. Koju sileđu, šališ se? Usamljeni parovi su obično mamac za one koji napadaju mirne ljude. Znaš kako se kaže, ispod mire, 300 vire. Mama, Cilađe, što pričaš? Maskirajte se da izgledalo ko Cilađe. Danas rođena Keva ne prepoznati. Si neko mire tu da ne udara jako. Jesam sve dogovorno. Ajte. Si mire tu, krećemo. E, maturi, uvatio piletinu. Daj nama koji batačić. Daj nama koji batačić, malo. Samo da ga lapo... Lapo ću bata! Batačića! Batačića! Dođi vam, dođi vam. Nešte mi lajte, ne znamo sve! Ja! Ne znamo! Sviđa, nešto je Jao! Jao, bajku ti jebe! Ma tako, baj! Vidi, ja! Sile! Opa! Sile! Malo su nas nisu dotukli motkama, ti kažeš. Kriški dim, matora di leo, kad se presta. Da, lete. Ima sve što ovdje, tu si. Ja vidi ja, vidi ja, zube smo ih zredili, zube, zube. Čale, grubo je da nas izbjegavaš. Momci, da vam objasnim. Čale, pozajmi nam malo Kevu, pa da joj samo izmerimo radijaciju. Ne bre, šta ti je? Ja, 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 u pomoć! U pomoć, Mile! Ajde be! Ajde! Ajde ti! Prše, moro! Prše, malo! Ja se neko! Neko ti jebe! Ja očile ti je! Pusti žensko gorilo! Moju ime zakona! A tebe! A palavurđio je na leđa da polomite. Šta će ovo? Jao! E, jao! E, vidi, ajde sad uđi sam. Ajde uđi. Jao! A šta će? Jao! Pusti to. Ajde sama. Sama, sama, uđi ga. Uđi ga. Ajde, uđi ga. Uđi ga. A šta je s tobom? Sileđi je bile. Jao! Šta je? Ko je? Si ti? Ovo već ne mogu da pričam. Da se ovako dolazi kući. U kuću mog oca koji toliko držao do dobrog patrijarhalnog vaspitanja, sa tragovima bludničenja na licu. Berto, dušo, da ti objasnim. Trčim ja tako parkom,
i nagazim na grabulje, one pop! I ti misliš da ću ja to da ti poverujem? A zašto ja ne nagazim na neke grabulje? To je zato, dragi moj, što ja šetam po mom imanju, po mojoj kući, po travnjaku mog oca, po mom... Ej, majstor Mile bio tu pre neki dan, potpuno moderna oba oka. E, kažu da su ga pretukli ovi ljubomorni muževi. A ja sam čula iz proverenih izvora da onaj manjak, onaj Steva iz Kosjerića, znaš, zašto nešto krade tramvaje, sad je prešao i prebija ljude. Izgleda da je naš majstor jedina žrtva i prva žrtva njegova. Slušaj, a taj manijak, on voli neprirodan blud i one, znaš, one druge radnje, ali za leđa. Nisam tu. Zove. Za ovu nisam tu. Dobar dan, izvolite. Zdravo. Je li majstor Mile tu? Ne, nije. Ja sam tu, a i čistim se sutra. Da probamo čizmice. Au. Ma baš mi je milo što nije tu, po ceo dan smo zajedno. Zapeo mi se na prvi glavu. A nikako da kaže šta hoće od mene, znaš. Jedan dan tražio, zamislim, molim te, da se skinem gola. Je li on tu cvrke traži? Pisuga! Ja pazi se. Pa baš su lepe. I rekla da se izvinjavam i za ono što nisam uradila. E, sladak si. Cipele nek ostane. Ćao! Bruce Lee ga je najviše volao. Stelis pisarici. Drago mi je, šantita. Sedam sutljaša za sedam samuraja za sedam tramvaja. Prolaze žuta lica, glavni sokako. Sami su krivi, ljubane duši. Sami su krivi, do sada često za zrakom. Izlaze noći kao sumnjive mačke. Kad su na svome pod neonom štotinje. A svata zbrka iz moje privatne tačke. Izgleda do neke luko košinje. Urbane duše, vi ste u vlasnosti duše, prodane duše, vaše... Evo, Cerebo, jesi sam u rajčinu. Jesam. Hoćeš da daš izjavu za omladinski radio? Zašto sve to radiš? Ja sam Stevo iz Kosjerića i ja hoću da me svi primete. Ja svakim ukradenim tramvajem izlazim iz anonimnosti, a anoniman čovjek, to je nula čovjek.
Ja bih hteo da svi moji nezaposleni vršnjaci i ja odemo na prve stranice novina. Tamo nam je mesto. Ako treba, ja ću i voz da ugradim da nas primete. Moje je sledeći. Dole nuklearno zračenje. Hoćemo zdravu travu. Hoćemo zdrave krave. Hoćemo zdravo mleko. Za zdrav sutlijaš. Oni koji hoćemo dva prsta, bolje da podignu glavu. Uvijem vam iz Teva iz Kosjerića. Bravo, Drže. Hvala. Evo, prvi intervju. Dođi da te cmoknem, uvratit ćeš. Prodane duše, vaše se pozicije ruše i neka pameta. Ostavio sam se kuku na vratima, ves mi je vazan. Da ti kazam. Vazan mi je vazan, da ustavio zigalo. Da sutra polažem za milicionera pripravnika, a imam neki ostaje da se da polaži. Pa sam mislio, ako me prime i ako me bar malo voliš, da se uzmemo. Da budemo muž i žena. Pa ti znaš da mene tvoja majka i voli i ceni. Evo, zaboravim majstva Mileta, ja ću da zazmurim, evo ako. Uredniče Gido stara, imam Bogu, u rukama intervju sa Stevom iz Kosjerića. Steva iz Kosjerića. To nešto krade tramvaje? Da. Čestitam ti, Šampito. Postala si novinar. Ajde, sedi. Evo ti mašina. Evo je mašina. Evo ga, papir. Izvoli, sedi. Pucaj. Ja sam ti ostavio onu poruku na vratima. Oro. Šta što je ovdje? Ajde, pokaži. Da voziš. Pa što, meni je problem samo kočenje. Čoveče, šta radiš ti tu? Čekam autobus. Sedi tu, sad ću ti donesem veš. Šta je, Boho? Ako mogu da budem iskren... Iskrenost je, Boho, najgora poza, ali može. Hoću da znam šta ti nalaziš na tom starcu. Hoćeš da znaš? E pa onda dobro otvori uši. Taj starac je takav pokvarenjak. Kakav se nije još rodio. Kama sutru znao na pamet 150, 200 poza. Tigar u koži starca. Boho! Dobro otvori oči. Prvo mi je zubima pokido sve sa mene. Ovako. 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 Boho, pa kad je počeo da džipa po meni, po krevetu, po polu, ovako, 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 tako to radi majstori, seks šampion.
to mogu ja sam ne reći u čemu je što si. Bila bi 50 slikova prvo. Na krevetu, Bobo! Pa to mogu i ja. Pa ajde, Jablane! Kreni, Jablane, kreni! Smetam, kreni, ovom, Jablane! Poskini se, Bobice! Skini košulju, skini se! Pantalone ne skini! Bobo, i pantalone! Tako, tako, nego šta? Jo, može, Bobo, može sve! Ajde, ajde, kreni! Kreni, kreni, jablane, kreni, jablane, kreni, može, može, ajde, ajde. Spremni, Boho, idemo. A ti žao što odlaziš? Ne znam, Deni, ne znam. Možda. Reci mi, jesi ikad pomislila da te taj čovjek iskreno voli? Ko može da voli šampita? Otužno je slatko. Pogledaj me zvrsto! Kreći! Žena, ona s glavom, kako je li? Vi ste čovek. Molim? Muž, mislim. Da, da, da. Radujte se. Bolest je pozadi leđa. Radujte se. Živeće 100 godina. Doktore, vi se šalite. Ne, 100 godina će živeti. Oh,
Mr. Williams, od danas je ekonomska sigurnost radi u vašim rukama. Čuvajte mi butik, Veljo. Hoću. Drage moje prijateljice, nemojte noćas da me izdate. Ja sam spremna na sve, pa i na vek iz bolnice. Samo da se onaj zlotvor kazni. Žir. Tim. Pimo za slatke laži. Pimo za male, pokvarene igre. Pimo za klovna koji to nikada nije želeo da bude. Ti baš hoćeš da me rasplačeš, a? Svaka tvoja suza mi je draga. To znači da sam ti bar malo nešto znači. Ljuda da sam ja šizika. Slatka, mala šizikica. Matora pavučina. Ti si baš rešio da mi sprasiš lonce, a? Živali. Sofija, ja te volim. I ja tebe. Dozvoli mi da u krevetu tvoje žene odlučim ono što svaka devojka jednom odluči.
svrbi, a sad je svrbi, eto boli. Boli, nego šta? Kosti jesu zato da se lomi. Da se lepe. To je sve normalno, sve je normalno, da vidim kod vas. Šta je ovo? O, eto vidite, priroda sve naknadi. Evo, ova ruka će vam biti za 10 cm krađa, ali će zato druga da bude za 10 tačno toliko duža. Priroda sve naknadi, tu nema šta da se priča. Da vidimo ovako, ova lepotica. Da vidimo šta kaže nalaz. Ovo fenomen, ovo je fenomen, fenomen. Cela soba je puna zbog njega. Ha? Šta tražiš ti ovo? Da. Ovde, šta ćeš ti? Izvinite. Ha? Stani! Poličari! Držite tu uzrikavu ženu tu. Čekaj. Vodite je pravo u operacijnu salu, sad ću da joj vadim oči. Doktor. Ne, operisat ću oči, operisat ću oči. Ti si žena moga tanga. Pa da, ali ja nisam žensko. Ne, to je, govoriš glupo. Zato? To je jedan prosto operativni zahvat, samo fikovako nožem. Razumete, i vi odmah budete žensko. Kako sam da... Jao, kakve grudi imate, divne. Doktore. Divne, vodite ga, vodite. Pa kad da, nisam ovo. Da vidimo ovde gde sam stao. Fenomen. Prelom rebra, podlaktica, ostupis, znači, gospoda, nećete mi verovati, ovaj zlotvor ovde, on je virgo intakta, nevin. Nema više, 20 i nešto. Sve sam manje, onaj koga znam. Život me je prevario nešto. Ne baš sada da se zatreskam.